Čujemo se, koleginice, ja sam se ovog jutra pretvorio u ovu dasku, onako gladan, oči su žene, šalu na stranu, na dasci uzora koji će biti na štandu 36, nismo u radionici, ali jesmo u domu, pa ću ovog puta reći mladog domaćina Milana Savića, ali još jedan od dokaza da se peglana kobasica prenosi sa kolena na koleno i meni je drago da eto na kraju ovog serijala dan pre sajma predstavimo i jednog mladog proizvođača koji je eto krenuo i očevim stopama i nastavlja neku tradiciju. Milane, dobro jutro i hvala što govoriš za naš program. Dobro jutro svima i hvala vam što ste došli. Evo ovako, vi ste ovde blizu, neću da otkrivam ulicu, ali blizu hale Kej, da li je sve spremno, imali dovoljnih količina, neki se žale, visoke temperature, možda nije idealna godina za pripremu peglane, kako stoje stvari kada je vaša firma, da kažem, MM u pitanju za ovaj sajam? Pa, u principu, vreme jeste u startu omelo proizvodnju peglane kobasice. To je negde, ranije smo počinjali početkom novembra u taj proces. Sada smo krenuli negde krajem novembra, baš zbog tih visokih temperatura. Samo nas je ubrzalo u proizvodnji da sve ono što radimo i što stvaramo radimo što brže da bi imali pravi proizvod, tako postavljam, tako za sve one kupac koji vole, da, imali dovoljni količina, sutra sajam, dva dana, mada znam da to ne radite samo za sajam, ali eto, taj sajam je lep povod za okupljanje. Tako je, opet i taj sajam znači i za nas i za Pirot. Na sajmu se proda dosta peglana. Što se tiče količina, mi smo pripremili nešto po iskustvu iz prethodnih godina. Nadam se da će da bude potražnja još veća. Uvek idemo i sa logikom da bude malo više. A koliko se prilagođava ukusima kupaca, ili je to ono standardan recept koji se ne menja godinama, ili ipak osluškujete šta kažu, pa traže manje ljutu, više ljutu, pikantniju, ne znam kako se to već kaže? Što se recepta tiče, to najviše zaslužan moj otac, koji peglanu proizvodi, nasledio je isto kao što ja nasledujem od njega, nasledio je on od svog oca. I do recepta je stigao on godinama pokušavanja, menja recept ove godine ovako, sledeći ovako, i došao je do te neke recepture koju zadnjih deseta godina ne menjamo. Svako ima svoj tajni sastojak, ali eto, koje meso, šta je ono što je osnova vašeg proizvoda? Mi stavljamo otprilike u pola-pola kozije i juneće meso. I to je nešto što uopšte ne menjamo godinama. Da li su tu negde važne i nagrade? Ja uvek kažem, nije ovo nadmetanje, jeste pravi sajam, prilika da se ljudi sretnu, mnogo turista, ali je li bilo nekih nagrada, koliko to može da utiče na prodaju? Mi smo generalno dobili prvu nagradu 2013. godine, treće mesto je bilo u pitanju, i 2018. godine takođe treće mesto. Pa vidite ovako, nijanse su u pitanju. Ja sam jednom prilikom imao priliku da prisustujem ocenjivanju. To su decimale u pitanju ko će da bude prva tri mesta. Tako da je to stvarno i malo i sreća, i nadam se da ćemo i ove godine da budemo u sam vrh. Jasno. Da otkrijem gledaocima, Milan je jedan zaista mlad, ambiciozan čovek, pri kraju je fakulteta, radi u pizzeriji, ni tomu nije teško, evo ovaj porodični biznis ovde, pa želim da te pitam,
rekao sam već da se ne ponavljam, drago mi je što ima mladih ljudi. Koristiš li ove društvene mreže, prodaja, kako to ide, budući ekonomista, budući menadžer, koristi li ste savremene tehnologije? U startu jesmo koristili, ali vremenom steknete stalne mušterije koje se javljaju, koje i oni sami prenose drugima, pa i njih pridobijamo, tako da smo se malo stišali zbog količine. Jasno, ne može da se postigne. Rekao si, sam je učinio mnogo, juče smo imali jedan prilog, zaštita geografskog porekla, čini mi se da ima pomaka, a imali dovoljno materijala, imali stočnog fonda, čini mi se da je tu negde sve teže obezbediti kvalitetno meso, a znamo da je peglana delikatesa. Pa, što se kvaliteta tiče, to i dalje ima, ali stočni fond je sve manji i sve je teže da nađete meso za to, za peglanu kobasicu. Nadam se da će ljudi da pokrenu opet čuvanje stoke. Nadam se da će opština da pripomogne tim ljudima što više može, da bi mogli da zaokružimo tu proizvodnju i da to nastavimo dalje da radimo još dugo godina. Jasno. E sad, poštovani gledoci, štand 36 je tim MM, ja pretpostavljam od Marijan i Milan ili kako već, ali odom delovalo mi je francuski, ali ova sjajna etiketa je u stvari iz domaće vinarije, crno, roze, belo vino. Milane, na istom štandu, malo vas je da bi sve to bilo organizovanije. Uz ovaj delikates moći će da se proba i ovo sjajno vino. Naravno, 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 to je prva registrovana vinarija u Pirotu. To smo otac i ja došli na ideju pre dve godine otprilike. Ovo, zbog povećanja prodaje, povećanja posla, imali smo i cilj da dostignemo taj nivo. Naravno, što se tehnologije tiče, to je zaslužan moj otac koji je završio poljoprivredni fakultet, tehnologije po struci. Sve ostalo gde može da se pomogne, tu sam i uvek pomažem. Trudimo se da napravimo što kvalitetnije, što bolje vino koje možete da probate, naravno, na sajmu, da se uverite. I to je to. Eto, Dunja, štand 36 za ovo kratko predstavljanje. Ja sam se izveštio o ovoj reklami, neće biti pitanja iz studija, jer ja jedva čekam da probam ovu peglanu kobasicu. Kada pitam Milane, uvek kažu ljubav je najvažniji sastojak, a može li negde od ovog da se živi? To je krucijalno pitanje, ti jesi mlad, ovo je zaista veliko zadovoljstvo kada se vidi, ali može li negde i da se zaradi, da se jednog dana možda orijentiš i na ovaj posao kompletno? Za sada ne, za sada je sve to, tako reći, hobi, neki dodatan posao, dodatan novac koji uđe u kućni budžet, ali ako dođe do registracije, dođe do povećanja proizvodnje, mislim da bi moglo da... Zašto da ne? E pa, poštovani gledalci, eto, ovo je prednost mog posla, što ću ja odmah da probam, već sam se izveštio onoj reklami, a vi dođite sutra na sajam, na subota, nedelja, hala Kej, očekujemo mnogo turista iz Bugarske, ali iz ostalih gradova Srbije, štand 36, pa probajte i ovo sjajno vino, meni je možda malo rano za vino, ali nije za peglanu. Dunja, toliko ovog jutra iz doma porodice Sahić.